Ćao i dobrodošli u najnoviji klip. Danas ćete da upoznate našeg ježa. Ljudi, pa malo stiljiv što tiče kamera. Pjuc, proviri. Hey man, čekajte. Ako ga jedna stvar budi, to je hrana. Ljuti, ljuti. No, kao bih hran. Ovo. Onda ćapaš, a? Onda odmah izviri. Imamo neki brdo pitanja, između tih pitanja ćemo sečemo na neke zanimljive stvari koje smo doživjeli sanjem, tako će biti malo Q&A, malo montaža, zezancije, sanje. Pjuc se naspavao i sad je odjednom nervozan. Znači, šta je sada problem? Kaj je bezobrazan, on može da mu kaši. Šta mu kaši ono? Felix Schellberg. Ponašaj se. Boli me što imaš 100 miliona pratilaca. Nismo snimali kad sam ga vadio, izbao me je, brate, ko Spartanac kopljem, znači. Bro, ceo dan smo se kadlovali. Smiri se. Kaj si doba? Smiri se, brate. Se bode? Bode se, ko lud, znači. Što si bezobrzan? Što si bezobrzan? Što se sad hoćeš da stučeš? Što? Ja sam tvoj čovjek. Bukvalno posjeduješ me. Što se stebuješ? Nemam biti bocko. Ovo je danas si bio tako si bio fin, dao si tu te češkam iz uveta i sve. Prvom sada. A, zljut, brate! Na, neko je ustao na levu šapu, znam ja. Ej, ajde, gledamo meme review zajedno. Koliko je smiješan, brate! Neće se druži. Hoćeš da se družiš? Prvo pitanje je, koje je ime tvog ježa? I kako je dobio to ime? Jesi mu ti dali ime ili ja? Zove se PewDiePie po našem omljenom youtuberu PewDiePie-u. Ja imam jedno genijalno ime za ljubimca. I tako ti se zva tašta. Nije, nemoj to reći, to će neko uzeti. Aha, ne znam, ništa, blipovat ću mi. A, ugrišao me za prst! Seljak promašio si, znam se ja sladak. A, brate mili. Čopio si me jako, konje. Koja je rasa? To je afrički patuljasti jež, egzotična životinja. U nekim državama je zabranjen. U Americi u nekim državama je zabranjen. U Evropi mislim da nije zabranjen. Ima... Brate, danas jako divno. Znači, juče nije me nijedan preujo, samo iz drugi put ujede za prst. Alo, seljak, smiri se, brate. Koja je omiljena hrana vaše kućne ljubimca? Da li u prst? Brate, mi... Ovo je najsmešnija stvar kada gledaj ga, brat. Čekaj. Aaaa, to je moj prst! Đubra, što zgrizaš? Vidi ga, slatkiša. Đubre, malo. Evo, stiže hrana. Ljubo jedno. Vidi ga što se vidi. Meni je ovo najbolj dan u životu, ne znam koji je njemu. Tu ti malo mrviš, seljak. E, zašto me je ovo najsmešnija stvar na svijetu? Izgleda kao neki vilan, brate. Zato što jeste, brate. Bukvalno si zlikovac. Pjuc, ti si zlikovac. Evo, ovo mu je omiljena hrana. Da, voli da jede hranu za mačke. To inače i kupac. Samo to jede. Da, kupac koji nam je predložio, nam je rekao da... Nije to kupac, nego prodavac. Prodavac. Zašto ovo boji se će mu ugristi? A, to si ne raspožu toliko, brate. Ako se pomiriša da im. Vidi, pjuc, ja jedem tvoju hranu, vidi. Ugrišći me, zašto mene može dovati. A, ne. Znači, da, on voli mačju hranu, hranu za mačke, to jede i može da jede bube i može da jede voće, određeno i povrće. A ako jede voće koje je onako tvrdo, kao što je lijepo, ono mora se skuva. Ja se ne zagrsnu. Ja se zagrsnu. A, šta ti je bilo, bre? Danas je nervoza, znači juče bi je tako dobar, sad je nervoza. Prvi put nam daje da ga mazimo po stomaku. Izgleda jako ljuto, ali ne bode uopšte, sad se smirio. Vege, ko uživa? Uživa, ali ljuti. Što si toliko ljut, pjuc? Voli da mu češka stola gleda. Što jedeš? Ej, ajde jedve, ne dam jedni debeli, molim te. Ajde, please. Da vidimo šapice. Jako je kjut. High five, vidiš šapice? Da. Ćao ljudi, ja sam pjuc. Ovo je pjuc kad nije doručkao. Ovo je pjuc kad doručkao. Ne, čekaj, malo predao. Čao ljudi. Kako uživa likeći.
oh my god. Ježevi su dosta kao defanzivni. Po prirodi oni su plen. Ježeve love druge životinje, njihov odbrambeni mehanizam jesu bolje. I zato je on tako malo defanzivni prema nama. Jer tek je nedlju dana kako ga imamo, ježima nekad treba mnogo, mnogo vremena. Čak do 3 mjeseca da se naviknu na svog vlasnika. Do pogodine. Do pogodine. Brate. Mada naš jež je dosta držaljubiv, hoće se druži, mada se mazi, da se igra. Tako da dosta brže će napredovati vjerovatno nego inače. On inače vidi, ali vid mu nije kao ono glavni alatka. On ljude najviše prepoznaje prema mirisu i prema sluhu. Tako da uvijek koristimo i samo jedan sapun za ruke i uvijek peremo ruke prema što družimo sa njim da on zapamti taj miris. Koristi samo jedan glas. Gdje si mene bobice? Ćao bobice. Vidi, nemoj skak. Juj. Skače budala. Felix Kaželbrg. Už bi dobar. Už bi dobar. Bolje, bolje. Tu još jedna gleda. A se izbodemo za 3 života. Aaaa! Dobar, jedna izbome od dupe, brat. Beži me! Beži me, čupar, ja sad hoću da se maziš, beži. I još jedna stvar koja sigurno neće biti među pitanjima što si počela da pričaš, šta goco? Da, one su noćne životinje, što znači da on spava cijel dan i on se probudi nekako tako 9-10 uveče i onda bude cijelu noć budan. A zato je dobar za ljude koji rade. Dan, predeče možda združi. Da, ako niste cijel dan kući, nema veze, on spava cijel dan, neće ni skontati da vi niste kući. I generalno uopšte nije zahtjevna životinja. Nije. I ne smrdi. Miriše na hranu za ove kačke i mačke. Ja sam zaborio da pričam. Koja je omiljena igra koju on igra? Ta što se zavlači po ćoškoju. Da, žmurke volim da si igram. I to je bio posljednji put kada smo vidjeli pijuca. Ušao ispod kuhinje. Da. To je bukvalno no-no zone. Ko ovdje uđe nikad se ne vraća. Bićeš zapamćen. Zbog ovom pijuc. 7. februar. Neko je mjesec? April. 7. april do 7. april. Znači, neće izaći. Otco, nema šanse da će lik izaći odatle. Pijuc, izađi. Ks, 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 ks. Wow, av. Kako se zovu ježevi, brate? Pokušao sam sve što sam može pokušati, žao mi je. Prošlo naravno 10 minuta, pijuc nije izašao. Koji je plan? Ako ugasim svjetlo, može ti izaći. Ajde. Time to say goodbye. Don't be suspicious, don't be suspicious. Dobrodošao nazad, pijuc. Pijuc, nemoj ići nazad. Blokiraj ga, pijuc, brzo izašao. Dobre, master plan. Pijuc, opet se švaleraš ispod kuhinje. Kaki si tamo pacuje, ko ti ta pacovka? Koja je loša navika vašeg ljubimca? Gledajte, ovo je loša navika. Fuj! Molim vas sljedeće pitanje, gurno prst u nos. Da, znači loša je navika to što je malo defanzivan. I što gura prste u nos. I to što kaki, mislim nismo ga još naučili da je treba kaki. O, imamo klip kaki. Imamo klip. Imamo klip. Pa onda boli da kaki tu. I do piški. Dalje, što izgledaš tako ko popišan? Znaš, tako ko popišan. O, govorno što je ovo? Moguće. Ma, i divlja, ali divlja i kao smirio se, kaže, god se ono ljutio se na nas. Čekaj, koja dobro ljutio, samo nešto toplo, brate, što je ovo toplo? Oh my god. Posro me li ljutio. Posro te i upiš, no te. Sad se mazi s tom, više nikad. Ajde, mi neće papir da popi. Vidi, ono neće se pomera, vidi ga. Mukom se tuširio pred 10 minuta, sad ću morat opet. Šta si radio to zdario, no? Zdorati nas, da. Šta si to radio, Pudipaj? Šta je to Pudipaj? Vidim ga, naša maramica se obriše, vidim. Oh my god! Ne snimaj gadne u 3 lepe. Daj maramicu. I vrati ga nazad. Ne mogu vratiti. Oh, vidi ga, sad ti tu provati. Ajde, briši govna s mene, ti tvoje. I obriši me ovo strenjerke. Nemo umazirat govno. Ima i tu isto. Dobro, ja idem se kupat. Koja je najbolja stvar kod vašeg ljubimca? To što je jako cute. Najbolje stvar što je toliko čudan. Ko baš čudan ljubimac, ono ima bolje i frkće i grize te i ono tako ne može. Nekad doće se mazi, nekad ošte neće. Nikad, bukvalno svaki put kad ga uzmeš, nešto novo možda očekuješ. Nepredvidiv je. Prošao je dosta vremena, papa je sa nama. Bio je u mnogim mjestima, spavao je koje kuda, već se malo isprljao i ono, jedan večer je zaspao u gućinoj čarapi, uštekao se u čarapu. Ono je hrano sa sobom i zaglavio se lik. Ovo što mu je ovako glava branska, to je te hrane. Nije srao sebi na glavu, bar ja mislim. Kako si dobar? O, dobro.
Vidi ga. O! Čudna ti je voda. Što zbune? Sudavija se to, no? Kako si mi je dobro? Liš se ne bode. Ne bode se, a? O, isro se. O, isro još evo. Cervenja? Znam, pa nije možeš izaći, Bubu. Što radiš da ješ? Možda se okupa. Nije, izgleda 5 godina starije. Izgleda kod staraca, da? Jadno, Bubu. Da si smirio. Goca po prvi put uzimam u naručje. Ovo se staje, Bubu, mala. Čekaj. Šta je bilo pjuc? Ne voliš kupanje? Obrš od se eyeliner na lijevu. Ne sviđa mu se kupanje, definitivno. Pjut, šta si ljut? Šta si ljut? Malo je sad neraspoložen, ali imam ideju šta će mu popraviti raspoloženje. Buba. Koja je najbezobraznija stvar koju je vaš jež uradio? Ja znam. Ono malo pošto je bio. Pokakio se Dario tu. Vidite kako je mali. Da, on još od beba. Ljuta beba. Koja je najbolja stvar kad si vlasnik ježa? Što možda si igraš sa njim i što nije zahtjevan. Šta sam ja tela kažem u njemu, što sam pitao na Instagram kao koliko je koštao? Koštao 6000 dinara. Šta treba njemu za život? Treba mu kavez, treba mu piljevina i to je to. Hrana za mačke. Hrana za mačke, da. Gledajte da kupite neku dobru hranu. Naš, na primjer, jež nije znao da pije iz hrane, iz one kao, su sve hranjice? Pojelica. Pojelice, da. Nije znao da pije iz pojelice, iako su nam u pet shopu rekli da kao on će piti iz pojelice, mi njemu stavili pojelicu, on 2 dana nije pio vodu, odnosno dan, ceo. Ja mislim pije, znaš, pošto nisam vidjela da se menja nivo vode, i da mu činio puno vode i on lik se napio, brat, za cijel život. Tako da, naš nije navik, ali neki naviknu. Kaj, ki si lijep. Bitno je da kogog onda on frfće i sve, onda se igrate sa njim, zato što ako se ne igrate svaki dan sa njim, nikada neće navići na vas. Da. Danas mu nije dan.